Samo batalj prvi. Samo je batalj.
在那边。Possa andare. Vai dallo
vreme je da proglasimo i pobednika. Sad bi nam ponudio da čujem Nikola. Naravno, čeka nas i sunac Zorda Gavić. Čapljini je iza nas. 14. noć gladijatora je ovdje završena na najbolji mogući način. Triumfom domaćeg borca Nikole Matića. Pojas je ostao u Čapljini. Vidjeli smo odličnu borbu u 8 rundi. Borba je trebala u 10 rundi. Međutim, Nikoli je večeras bilo dovoljno 8 rundi da pobjede svog protivnika Simona Imreja iz Mađarske. Da, bilo je dovoljno 8 rundi, ali bio je vrlo težak meč kao što ste i vidjeli. Prve 4 runde. Bilo je tako reći, nije bilo ispitivanja snaga, ali je bilo, znači, možda malo u moju korist. I kako odmicao meč, 5. u 6. rundu, borac je malo prevladao meča. Sreća, moj trener Rajas Perić i Dominik Lubina bili su mu u putu. Savjetovali su me, znači, da držim sredinu ringa, kao što je bilo, da pogađa na dradi sa distance. I hvala Bogu, u 6. rundi preuzeo sam centiju, pogodio sam ga jednom, bacio knockdown. Da je potrajao meč još možda 10-15 sekundi, ja mislim da je taj već završio već u 6-7 rundi. Jeste li očekivali jednu ovakvu meč? Ja mislim da nisam očekivao, mislim, nisam očekivao ovako težak meč. Znači očekivao sam dosta lakši meč jer uvijek kad su bili borci, dosta manji od mene, dosta mi je bilo lakše boksati sa njim. Znači nismo je tako lako prolazili, kao što ovaj borac, znači bio je jako brz. Iznicao je mojim direktima, znači što je malo godinicao mojim direktima, znači jer za svoju visinu sam, za svoju težinu sam dosta visok. I dosta duge ruke imao, tako da mi je malo pobježao. Znači pokazalo se, jeste to, da li recept su imali moji treneri. Znači to mi je klub najrazmijeć moji treneri, znači tu vrlo, znači imali su, znači odličan, znači večeras da pokažu da su odlični treneri i Dominik Lubina i Rajas Perić. Evo, može li gospodin Dedić jednu kratku izjavu novog meča? Evo, Nikola je rekao sve, znači ja sam imao da kažem da je ovaj jedan najbolji boraca koji je prošao do sad Sensei Kun Čapljina. Znači, borac je jako, jako tvrd, mal, eksplozivan, jako, jako eksplozivan. Vidio sam njegovu taktiku, prenio sam Nikoli kako će i šta će raditi, znači Bočko je bio jako dobar. Na kraju ringa, ja sam rekao Nikoli Nikola, prsa, sredina ringa. Znači, Nikola je prošao, znači bilo je korist, Nikola je meč, bio je meč, svi ste vidili, jako tvrdo. Bilo je inače zanimljiva večer i drugi mečevi koji su se podijeli. Meče. Ja bih samo rekao da mi je puno žao Rafaela Pervanja koji je izgubio meč, a momak je znači trenirao. Momak iz Čitka koji je trenira već godinu, dvije godine, znači trenira za naš klub. Ja jako žao, momak dolazi svaku večer iz Čitka u nas na trening, spreman je i siguran sam da je bio malo više u, kako bi rekao, da je slušao, da je bio... Zato su vaši ostali momci pobjedu, ne mogu baš svi. Znam, ali eto, meni je... Nismo mi naučili gubiti. Ništa, u svakom slučaju, hvala vam još jednom i sve najbolje. Hvala i vam. Hvala.